Netto bre. Uzmi igrača, Mato. Ajde. Očisti Mićo. Bravo si. Pozicije!
Bravo, Maći. Dobre, bravo, Vlatno. Čisti Jogi. Bravo, Gi. Bravo, Mato. Bravo, Viki. Bravo, Mićo! Sam, Mato, sam, Mato, sam, vuci, vuci, vuci! Lep te jebe. Korner, Ilija. Mićo. Mihajlo, igrač, evo ti ovdje. Idi Vule! Eno Mata, gurnije! Bravo majster! Još! Gurnije! Brate, ali je skide, svaka čast. A sudija spava. Mićo, iza njega, Mićo! Bravo, Vule! Bravo, Vule! Mićo! Pozicija, ajmo! Centar, centar! Ilija! Juri tu loptu, bre!
Dobro je, Mato, bravo, Mato. Bravo, sine moj. Još Ilija! Bravo, Miki! Bolje to, Mito! Nazad, Miki, nazad, Miki! Vido! Čisti Ilija! Bravo, Iće, još! Očisti je, bre! Bravo! Bravo, Mato! Bravo, Mato! Bravo, Ule! Dva nula. Evo Iće dao go. To nabili! Za nas. Ko kaže? Da, ga ne izgledala. Dobro, nema veze, ajde. Mene još nije vidio. Možda tebe neće reći. Evo, gledajte, gledajte. Meni su rekli iz uprave da ja moram da snimim utakmicu. Šta mi rekao? Stvarno? Ja sam zamjenik trenera. Sam zamjenik. Zašto je promijenio Mihajla? 2:0, brate. Nije Mihajlo unutra? Ne, jedno Mihajla napolje. Ne znam ničim. Hoće da ga odmori. A prvi koji izgleda. Sad ćemo da... Koja greš? Gleda, ovog se raskričio noge, sad ćemo nije. Evo ga, gurni! Bravo, majstor. Bravo. 3:0 za gol. Bravo, Mato! 3:0. Tako. Dobro, on Da, izgleda... ovaj mali smati ne zabraniti da si... Nije, brani on dobro. Mali su ovi koji naši indijanci, samo naši indijanci malo bolje znaju. Sad će on igrati četvrti, ja mislim, tako prijeći sad. Četiri finale igre, da. I onda... kad se završi Onda ako ispademo idemo kući. kad se završi ova utakmica, nemoj ništa mi će govoriti o polakite. Što? Ići ćemo ja i Raša da preskočimo. I ja. Ne možete preskočiti, morate, je li to kapija, ograda, šta je? Da, nema. Sve je zaraslo. Pa živi tu neko? Ne. Živi neki čovjek ima. Ne živi, Pa trebate pozvati. Ne, živi jedan čovjek pored koji ima ogradu. Pusti nas da uđemo da preskočimo u kapiju. Kapiju ovako. Nemoj bre da vas kjer neki vide. Ma nema bre kjer. Nema kjer, Raša iće. Nema bre nikog, to sve zaraslo. Iću ja samo da vidim. Morat ću ja ići da preskočim. Ne, ići ćemo ja i Raša. Ma mogu i ja, tamo nas troje naći. Dobra, korner. Šta je ovo, Mića i Vula napolju? I Mata napolju? Pa dobro. Pa da igraju i druga deca, nisu igrali, Ilija mali nije igrao i... Neka, tako i treba. Odmorite, alo! Ajde, oco. Ajmo, Mato. Bravo, Mato. Bravo, Mato. Ma jes, bravo, što nije Mato za Bogom dobar. Bravo. Korner? Korner? Ne znam, nisam obratio pa nije. Da ćeš ti biti njima sudi kad ćemo mi voditi, tako? Mi vodimo. 14 minuta još. Još koliko? Još 6. Još 6 minuta. Pa 3:0, brate. Nema predel. To je Ilija Marin. Da. Nije to odmah bolje. Ovo je loši klub, da ništa smo igrali, nema tu šta. Igraju on deca fino, samo polako. Ali vidiš kako se zove... Jacke nam izbije. A? Zamisli oni tamo na Srebrnom jezeru izgubili. Izgubili?
Pa zamisli. Ja volim da sve izgube, svrate kući. Zato što sam odveli glavni igrač. Hoće čuti trener. Baš me briga. Jao, sad sam se možda ništa. Ajde, oco. Dobre nije. Izbio ja. Mali, ja ću vule. Dobro. Niče. Moj brat ušao, nije? 3-0. Bacio najbolje. Mora da ih odmori, Anja. A moraju i druga deca da igraju. Glupo je da mali Ićko ne igra, trenira sa njima. Mali Ićko će biti dobar. Pa mali Ilija, on će biti dobar, on je 2017. Moj brat mi ne treba da odmara. On je rekao doći da brani danas, što? Sad će biti 4-0. Evo ga, ajde Vule! Bog te ne bijeli, dok što je nisu samo. Kako Vule trči ko balerina. Da. A dobro, tako trčiš, šta? Ovako. A dobro, to je taj... Tako trče ovi golgeteri. Kako? Golgeteri što daju golove, tako oni. On ima tu građu fudbalera. Samo prestane se boji, on će biti fenomenalno. Ajmo, Vule. Ajmo, meni taman stanu noge, vidim. Ti budiš štoper. Tata, jesi ti štopir? Tata, šta si ti bio? Ja sam bandera. Ne, šta si bio u fudbalu? Desni spoljni. Igraš ovdje po desnoj strani. A Miće je... Šta si ti A Mića je štoper. Ne volim štopera, štoper je dosta. Igor, šta si ti u horoskopu? Lav. Ja sam Devica. Ti si ko Tijana. Moja mama blizanac. Deda Devica. Mića je blizanac. Ajde Miki! Ja na dedu. Ja na dedu. Mićo, desno sine. Ja na dedu pa Devica. Evo je, primi loptu. Ispucaj! Bravo, to! Linija! Bravo! Dobra! Bravo Miki! Mićo, sljedeći put traži Vuleta. A kad primiš loptu, gađaj Vuleta. Evo je Mićo, pusti je! Tako, bravo. Polako, Goš. Pozicije! Brate, još je 3-0 sad vraćala. Borac razlika. Bravo Vule! Anja. Bravo Vule, vuci! Dobra! Igore, da nije Matej Rogić ćemo biti. Pa još Matu da su nam odveli, onda ništa, onda ne bi trebali dolaziti. Ovako su nam odveli pola sastava. Evo Miki! Evo Vule! Eno Vule sam! Mićo, Vule! Bravo Mićo! Ajmo Vule! Nema veze, dobro. Vi ste trči ko balerina. Pa Vule te građi. Vule stalno ko balerina. Evo je! Jao! Bravo Gi! Bravo Miki! Prati igru! Dobar dan, vodimo 3-0. Bitno je da se deca zabavljaju. Znači Igore, prolazi četvrtfinale. Fon ne znam, valjda. Pa 3-0. Verovatno. Pitat ćemo Nešku crniš. Neša je glavni. Pa imaju 2 pobjede, ne znam kako to vi ostali igrali. Pitat ćemo i posle Neška. Evo ga još minut, ja mislim. Bravo Ićko! Koliko je sati? Ne znam koliko je sati, ali još minut ima, ja mislim. Znači 2:19, a? Do 2:20 igraju valjda. Vidi koliko mi je na satu, ne vidim ja. 2:20. Dres Mićo, dres! Bravo Ićko, idi tenku, ajde tenkista! Jao. 2:12 je. Imam, ali snimam sad pa ne vidim. To Miki, I od 9 sekundi. malo sine na sredinu priđi. Piše da Priđi malo, sine. Piše da je snimao 20 minuta. Pa dobro, pa u 2 su počeli, do 2:20. Evo ga Mićo, tvoj. Jel tako da igraju do 2:20? Ne znam. Pa u 2 su počeli, 20 minuta traje. Bravo Ilija.
Bravo, Jocu. Čekaj, Mihajlo, čekaj. Čekaj, nek dođe. Tako, sine, to. Mik će Ja, tenki se krenuo. A, zaustaviše nam tenk. Ne može niko ništa. Jedna minuta. Ili je jače cupi, ne? On je kao tenk, onaj mali, znaš. Mićo, tu sine, čekaj. Ilija, kada je strijac horoskopu, a ne bukta ovaj. Mićo, Mićo. On je u decembru. A? Bik. Ilija je u decembru. Ne u decembru, kako je? U decembru je. Mogu biti faul?